pitanje sledeće za dežurnu. Jutro si lepo naskočila na cara. Poprilično si uvežbana za lažnu priču o sebi koju si već prodavala u zadruzi. Ja sebi nisam ovde prodavala nikakvu lažnu priču. Ti si pokušala to da daš. Dobro, okej, ja razumem da se naravno kose trenutno moji postupci sa onim sve što sam ja pričala i totalno je okej da ljudi postavljaju tako pitanje i da ovi ljudi tako misle i to je to. Ne, nego dobro, jel imaš da, jel, upravo to, nisi neko ko ne ume da se odbrani, ko ne zna da se služi argumentima, trebalo bi da izneseš svoje. Ne, sad dolazimo do zaključka da ti stvarno onda jesi iz nutricionističkih razloga sa Filipom Carom. Razumeš li me? Znaš do kojeg mi dolazimo zaključka? Jer ti nemaš odgovor, ni na što. Da mi očekujemo od djevojke od 19 godina, puno više nego od nekih djevojaka od 30 godina. Šta se očekuje da odgovori na pitanje? Ne. Za bilo koji njen postupak, da li... Ponaša se kao da ima 50. Okej, samo... Suština priča. Ne, ponaša se kao da ima 90. Ne, ponaša se... Zato što je ušla slobodna u kuću, poljubila se s Mateom, muvala se s nekim, imala vezu s Anđelom, završila sa mnom ovo ono. I onda stavljamo, dajemo na tome toliku težinu i a nekima od 28, 38, 44, 28... Što ne budeš ti konkretan, barem ti jesi, u osnovu na koga? Konkretan sam, da možda, ne znam, jel se ona prezentirala ovdje kao, evo sad je nazvana dežurnom radnicom, tu je Dalila to proprdila i sad je svi tako zovu, pa čak i gledaoci. Ni malo ni ona nesposobna, iako ima 19 godina, ali lepo tebe što želiš da odgovoriš umjesto njih da je braniš. Ali tako i možda činiš kontra uslugu. Ne, nego, evo ona je takva, a kakvi smo mi koji očekujemo od djevojka od 19 godina, šta je to ona, je li ona došla i rekla da je, ne znam, prosvetni radnik? Svetica nije. Kada ćeš očekivati Filipa ako ne u 19 godina? Pa znam. Da se jaše s Filipom Carom po televiziji, a umela je da iskritikuje svaku devojku koja je bilo šta drugo radila. Evo Milicu napadala ovde, govorila je sve i svašta. Ali Mensur je njen dečko. I koliko god Milica da su kritikovali, opet je nekako... logičnije. Ne možeš ti porediti situaciju gde od nekog nešto možeš da očekuješ i od nekog ko dođe ovde ne predstavi se idiotom, a ponaša se ko idiot. Jel razumeš ti to? Bravo, Anđelo, očekivalo se više od devojke, bila kapacitet, svi ste oduševili. Ako se od djevojke to... Mislili ljudi. Ako se od djevojke to očekivalo i ako imala kapacitet za... Ako se očekivalo... Za realitije. Ako se očekivalo više od nje i ako imala kapacitet, zašto u svakom, bilo kojem odnosu? Evo, s Mateom kad se ljubila, Mateja imao neke neraščišćene odnose, pritom bila je dobra stara. Ja zaboravila da je bila s Mateom. Zašto nismo odmah odreagirali tako kao i za Filipa? Kad se muvala s osobom koja je imala nedovršen odnos. Zato što je logično da bude sa Mateom bio dečko lep, slobodan, mlad. Nismo veličali smo to. Kad je ušao Anđelo, kad je krenula u to, mi smo ovdje za drugari jedni druge možemo usmjeriti, osvijestiti. Samo sekundu. Sačekajte, nemojte. Sali Davina drve Balkanom upoljeni Matu i njega će. Ti si žemaljba, to je suština problema. Što ona ulazi? Mogu dovršiti. Ja mogu dovršiti. Evo, to je ono što mene iscrpljuje i izluđuje. Ovo upadanje, uskakanje sad sa svih stran. Kako je to predanje? Vidi. Pa šta onda sanja da sedimo i da ćutimo ovde? Što ti javljaš da komentar ako će Dalila udariti svojom glavom u zid? Što si kritikovala? Ne, pričamo sa tenzijom. Zato što ako ja ne dovršim nešto, a ti skočiš automatski je tenzijom. Ili obrnuto. Ne, evo ja pričam. Dobro, nije tema. Ko kome uskače? Okej, Marko, sanja. Filipe, lepo od tebe što želiš da odgovaraš umjesto nje. Ljudi, alo! Ej! Ljudi! Mićo! Mićo, Marko, šta vam je? Znaš o čemu je problem, Filipe? Ti želiš... Sanja, ej! Zove vas, vodite po sedmi put, ako vas ja ne mogu dozvati. Lepo od tebe što želiš da odgovaraš umjesto nje, ali je li moguće da devojka koja je spremna da podmetne sat nekome u neseser, nije sposobna da odgovori? Kontra uslugu joj činiš. Ali vidi, ne, ja pričam... Marko, čovječe, molim te, ne budi komiča. Evo, ja pričam u ovom momentu o nama. Evo, ona je takva. Evo, ja sam ovakav. Kakvi smo mi generalno?
kad u svakoj situaciji mi pravimo, mi smo onda ljudi dvostrukih aršina, ajmo onda djevojku od koje očekujemo puno, koja ima kapacitet za puno, ajmo onda od početka samog njezinog učešća ovdje, ako smatramo da ima kapacitet i da može biti neko i nešto, ajmo onda u svakoj situaciji biti realni i racionalni. Naravno. Ajmo onda osuditi i što je ušla u taj poljubac Matejom. Što sam uvala sa Matejom? Što Matej slobodan, Matej nije pričao da voli koji, jednu devojku da bude s njim u vezi. Nedovršen. Ajmo. Dobro. Okej. Okay. Dobro. Ajmo, vidimo kako sa klupe dobacioš non stop. Ali totalno si mi ne bi. Sam nam se nije ni ljubio. Totalno mi se nima. Filipe, tvoja namera je dobra da je odbraniš. Dajem samo ko primjer, niti te komentiram, niti ovo. Vas dvojica, okej. Ne, uopće me ne zanima, vjerujem. Ni sinoć nisam imao lošu namjeru, prema tebe ispalo je loše, tako da sam, što se tiče tebe, vrlo ću biti obazirim. Da se više ne dovodim u neke situacije. Okej. Naravno, Anđelo, okej, okay, hoćemo čuvati Šeku. Ne, hoću ti ja reći, evo sad nebitno, koga god spomenem, bez veze, ispada kuda lično. Filipe, ona je ušla tebi u postelju, a znajući da ti voliš drugu. To prvo. S Mateom je mogla do sutra da bude zajedno on sobu, da nije pričao volim ovu, volim ovu. Okej, okay, ali na primjer. Ali gledaj, ali onda u samom početku kad nego, evo onda sam ja taj koji je ušao u postelju sa Dalilom koja je ostavila neka nedovršena posla i neke nedovršene emocije koje su trajale 5 godina. Možemo sve tumačiti drugačije. Ja se mogu ovdje, ja mogu sve riječi bilo koga ovdje demantirati i prevrnuti. Ne, ti si rekao. I napraviti naopak. Okay. Vjerujem. Zanima usta rekao da kog tebe to radi. Da. Ti nisi ga zanima, ti si rekao da onda tebi ništa. Da ti dalje imaš nemoć pred biti. Okay. Ona je imala nešto i sa mnom prije nekih. Ma, šta ima, šta? Ako želiš ubijeti narod da ti imaš na nju... Želim. I Frano. Bravo, ona glumi poete priče. Što ona glumi sve? To je prvo i osnovno, a tek posao. Oće kadar, oće priču. Ja sam ovdje još rekao prije 10 dana. Ne radi, to imaš još osudu. Nek se zakljuš to rekao. Znale ovo sve, namjerno sve radi. Namjerno mi... Ološa! Ološ nije glumi Ološa! Ponaši se kološ! Doživaj, treba to nešto! Sine, ne radi dobro. To! Imaš još osno zbog toga! A on vidi dobro! Mićo! Dobro, Mićo, evo si to ide! Ja mislim da ona, da to kad pričam o Kadarovom, mislim da ona sa najznačajnijim možda muškarcima ovdje manje više, što se tiče ovdje, imala nešto. Znači imala prostor da napravi bilo koju priču, bilo koji, bilo šta. Ja kažem o nama, evo mi smo ti koji ćemo sad osudit nju. Nema problema, ja sam svjestan. Ne, mi nju narod sudi. Jo, jebote, život, taj narod, nebitno, nebitno. Evo, mi prvi šaljemo neku sliku sami o sebi i ljudi koji nas komentiraju u enter. Okej, pitanje je bilo za nju, jer ne svi ovi ljudi. Ali šalješ ju i ti kad neko... Nešto kažeš da je dobro, nešto kažeš da je loše. Ja sam rekao, nemoj to da radi. Mićo, dobro rekao si, okej. Ali zašto je nisi rekao u samom početku ako je imala kapacitet i neke stvari? Što je nisi u svemu ispravio? Rekao sam joj ovdje za stolom, ne radi to. Ma trvio svaku noć ovdje priču. Mila mi je rekao da sam dobro kontratio što radi. To je ga pripijel da je dobro da se bilo sa Filipom. Ja mu da sam nisam. Ne, nije. Ja mu da sam nisam. Naravno, kada je on greška. Ne bi je bilo pitanje, ne trebaš ovo dozvoljavaš, ispadneš da ti si istina, ne nije istina, ne nije istina. Okay, jer u svakoj situaciji, osim Filipa Cara, ova djevojka je bila podržana i gurana. Mm-hmm. Od istih ovih ljudi. U svakoj situaciji u kojoj nije bio Filip Car, nebitno o okolnostima. Okej, okolnosti o tom potom. Ali u svakoj drugoj situaciji je ta djevojka bila gurana i podržana. Naravno, rekla je da želi da se uda za Anđela i bila s njim, svi će okay. da podrže. Ali Anđelo nije ni bio u kući kad je prvi put imala nešto s Filipom Carom, pa je bilo granatiranje. Jer nisu očekivali da će ispod pokrivača da bude prvo večer, šta? Nije jasno. Ljudi očekivali mnogo od devojke, izvini, Dino. Okej, okay. Ajde da čujemo Anđelo. Najbitno, ja trebam... Nije bila nikada. Okej, da pustimo devojku, za nju je bilo pitanje. Ja ovu djevojku trebam sačuvati od sebe, jer ako ju sačuvam od sebe, sačuvat ću ju i od ovih strvinara i lešinara. Što to je trebao ranije da misliš? Razumiješ. Nisam mislio. Neke stvari treba razgovarati s njom i ako ikako budemo, ili ću ratovati ovdje sa njima zbog nekih stvari i za neke stvari, ili ću odlučiti da nju sačuvam sebe, jer kad ju budem sačuvao sebe, oni će opet svi imati super mišljenje o njoj danas sutra, koga god da ona izabere, šta god bude ona radi. Ajde da čujemo Anu. Ana, izvoli. Dobro! Počeo ko mesu prema ne, neko ona brani sebe i ona što pobrava. Bravo, Mićo, pustimo Anu da kaže. Okej. Okay. Filip želi da odgovara umjesto tebe.
odgovori za sebe. Kako jeste tako i... Kako je tako je? Naravno, ovako, kada je meni to Mića pričao, nakon toga, to je bilo, eto, pre 10 dana, pre 2 nedelje, kad sam ja ovde ustala na nominacijama i izjasnila se da ću se ja iz tog odnosa, iz druženja sa Filipom, distancirati, baš iz ovog razloga ovde. Isto, kada sam krenula, nakon tih mojih izgovorenih reči, ponovo da se družim sa njim, Mića mi je opet prišao i opet mi sve stvari objasnio kako stoje. Ja sam rekla, opet važi, okej, prihvatam to, tad kad je bila i Martina u Pušionici, kad se pominje taj nutricionizam i tako to. Nakon toga ja sam nastavila moje druženje sa njim iz prostog razloga zato što je to meni odgovaralo. Ja sam znala, ja sam uvek imala to u glavi i u podsvesti, sve što mi je Mića pričao, ja znam da je on to meni rekao iz najbolje namere, isto kao i Martina i kao neki drugi ljudi sa kojima sam pričala o tome, koji su mi sami došli i rekli. Drugi nisu bitni, Ana, pričaj ovako, bila si s Matejom u vezi, rekla si da ti se sviđa Fran, onda se poljubila sa Carom, ušla ispod pokrivača, sutradan si rekla da je greška, sad opet to radiš, govoriš da je bila greška, a sada misliš da nije greška, nema nikakve logike. Imala si priču s Mencurom i to mnogo dublju u smislu da hemije je dosta bilo, priznali i oni ti. Ne, to je nerašišćen odnos sa Milicom, a ovdje joj ne smeta rašišćen odnos Dalilo. Isto tako, napadala si Milicu zbog njenih seksualnih odnosa, a ti čim si videla Dalili leđa si, kako kažem, digla noge, razumeš? Koliko ti si svakim svojim postupkom demantovala sebe u bilo kakvom optuživanju drugih ljudi. I sad tebe gledalci pitaju samo da objasniš. Pa da, evo, pokušavam da objasnim. Hajde. Ja razumem da je to sve kontradiktorno. Ja sada u ovom odnosu sa njim, ja sada radim kako ja osjećam. Znači, meni prije druženje sa njim, odgovaram i da se poljubim s njim, da se zagrlim i tako sve ostalo. Ja razumem šta ovde meni svi ljudi pričaju. Ili ne? Ne. Znači, ti se jebeš ovako? Ne, ja nisam. To je tako je devo. Milicu je masakrirala što je imala odnose sa svojim dečkom. Ja nisam imala odnose sa njim. Bili ste prekriveni ispred Jorgana i to se drmalo par minuta. Ne, ne, ne. Dobro! Izvoli, Anđela. Samo te pitam, Viki, znaš što je problem? Ustani, molim te. Što ti kada treba da osuduš Milicu, Nevenu, nebitno, Alex, Miljanu, Sandru, ti ustaneš, dereš se, svađaš se sa pola kuće i jako si u tome osjećan da ti imaš da kažeš to, to, to. Sada kada dolaziš opet u situaciju da imaš problem zbog istog dečka, kojeg si nazvala najvećom greškom, ti dalje stojiš, pokunjiš se, svi pričaju. Da li ga smatraš greškom? Da li je pojenta što ne želiš da se obriniš jer ga ne smatraš greškom? Ne smatra ga normalno, nego je rekao tog pritiska. Pritiska, tačno. I zato ostaješ u tom i doživljam samo poniženje. Ovo je poniženje. Ovo je poniženje, Ana. Ovo sve što radiš sebi je poniženje, jer su te svi smatrali nekim ko ima što da kaže, ko će biti ovdje veoma će napredovati. Ja bih ovo isto što ti meni... Najveća njena greška životna i da se upropastila život. Ona je rekla da sam ja najveća greška, zato što sam se ja poneo tako kako jesam nakon što smo prvi put završili zajedno. A tako da sam došao u radio. Nisu ljudi upućeni, mi smo se kasnije poslije toga u izolaciji što se izdešavalo družili i pričali. I ja sam nekako, nisam uzeo inicijativu, nisam preduzeo ništa i na pitanje ovdje kad je bilo igra istine, ja sam se ogradio i izašao iz tog druženja. I normalno da je nakon toga neko rekao, e pa taj momak mi je najveća greška, ja završim tu večer sa njim, popijemo, završimo zajedno i taj dečko se ogradi, ne uzme inicijativu i stvari u svoje ruke i ne prihvati mene kao djevojku ili prijatelja ili nešto, nego se ogradi i ode Dalili. Dobro. Naravno da će me protumačiti najvećom greškom. Okej. I onda bude sa Anđelom u vezi što sam zaboravila kad sam sve nabrajala, kaže da je to čovjek za koga bi se udala i onda je opet sa tom tvojom greškom. To jeste, tu nemam šta da kažem. Hajde čujemo Frana. Fran, dobrovečer. Možeš, Matora. Šta mene? Izvoli. Ne znam, pa nisam mislio ovo komentirati opće. Mislim svakako da je katastrofa. Mislili smo za curu da je simpatična, da je pametna, da će pokazat nešto drugo što ove djevojke već... Da će biti totalna suprotnost od većine ovih djevojaka, da sad ne kažem sve. Pa na kraju je pokazala da je ista kao sve druge, tako da... Mislim, šta da kažem? Da si poželao da budeš s njom, da li misliš da bi uspeo? Pošto je rekao da bi se sviđaš. Ma neću uopće to komentirati. Da li misliš, pa ja te pitam. Ne, očito, pa šta mogu zaključiti sveg ovoga? Hvala, Fran. Anđelo, izvoli. Evo, dobroveče, Ivana. Dobroveče. Jako, ukoliko sećam, kada su bile nominacije, poslednji put ja sam rekao da Anu, kao Anu, neću komentarisati zasebno, već samo naš odnos, zašto smatram da u tom trenutku nije fair, nije realno i bilo bi jako bezobrazno i ružno da bilo šta kažem, neko mišljenje koje sam stekao i ostalo. Ovde Filip greši zato što, kao što je rekao, svako odgovara za svoje postupke, i okej, on smatra da ima neke argumente kojima bi mogao nju da odbrani od svega,
Ja to razumem, ali greši... Ti razumeo bilo šta što on priča sad? U pokušaju da je odbrani. Pa da, zato što je Filip je takav i on će uvek zaštitnički da bude nasran. Da, prema svakoj svojoj devojci i to je normalno i to je okej. S tim što ja znam da i on nije siguran u sve to što priča, odnosno zna da postoji mnogo ljudi koji imaju jače argumente vezano za Anu. Ono što hoću da kažem za Anu je ono upravo što je Mića pričao. Mića govori njoj, ja znam da ispira ovde mozak, ja sam se okrenuo i rekao, Miću, idi više u kurac, jebote, pričaš nešto, znaš šta će da radi. Bilo je vrlo jasno, ona je... Govorili smo na početku da je inteligentna, da čita neke stvari, da ima šta da kaže i ona nije preko noći zatupela. Ona nije uopšte zatupela preko noći, ona odlično zna šta radi, ona odlično zna svaki potez koji je napravila, ali poenta svega ovog je, tamo gde greši Filip, to je ono što sam mu rekao, na osnovu drugačije su okolnosti, znači ne možeš da budeš super sa Dalilom, da budeš njena drugarica, ti ona radi tretmane, dete se družite, sedi, ovo ono, ostalo dok si sa mnom i tešile su se. Tešile se, ostalo sve, onda budeš sa tim dečkom kog ona voli, onda za nju každa ima pileći mozak, onda se prozivaš s njom, onda se družiš sa Martinom koja proziva Dalilu, onda se Martina druži s Dalilom, a ti prozivaš Martinu, a onda odeš pijana, mrtva, odeš kod dečku u izolaciju, prvu noć legneš sa njim ispod pokrivača. I to prvo večer kad je Dalila napustila Belogović. Na sve to raskineš pre dve nedelje sa dečkom u kog si malo ti je falilo da se zaljubiš, a onda si odlučila preko noći i ono bilo kao ipak ne želim da zaljubim tebe jer neću da te smaram, ja tebi da pričam šta ne odgovara u našem odnosu, pa ja ću tako da isključim samu sebe. Šta je zaključak, Anđelo? Zaključak je da ova devojka zna šta radi i da njoj ovo ne predstavlja problem. Ja se sećam Zadruge 1 i devojaka koje su imale 19 godina kad su dobile prvo pitanje loše od strane gledalaca, gde su bile osuđene za nešto ili da su dobile ovakav epitet, plakale su kao kiš. Ja odlično znam devojku koja je imala 19 godina. Moja bivša devojka je imala tada 19 godina. Bila je najmlađa, starija nje je bila samo Luna Đugani. Mina je bila najmlađa. Znači, svaku ružnu reč, osud ili bilo šta, preplakala je svaku noć tamo. Moja bivša devojka je tada sa 19 godina koja je, zna šta, i fizički i psihički i sve ostalo i bila jako spremna i ratoborna i sve, preplakala je svaku noć posle sukoba sa Miljanom Kulić, posle sukoba sa Macom Diskrecijom, posle ružne reči Maci Diskrecije koje ne znači njoj ništa i o kojoj misli sve najlošije, dobije neko ovakav epitet da dobije. Ja bi morao sa njom tri noći ispod jorgana da budem. Evo, to me je stvar. Misliš da je ona navikla da dobije takve epitete i onda da ju to ne strane? Ne znam da li je navikla napolj dobije takve epitete, ali ako bude nastavila ali dobije ovakve epitete, ona može ovako da provede do kraja reality. Evo ja potpisujem da je ne pogodi ni jedan komentar, a to onda sve govori o tome koliko ona nešto želi. Hvala, i pritom, Angelo. Samo još jedno, izvini, neću da govorim sad da Filip nju ponižava, neću o tome da pričam, ali ako čuješ da tvoj dečko i vidiš, da je tvom dečku... Ne, ne, man dobro, nego neću sad da kažem da on nju, znaš, kao je ponižava to, ne. Nego ako vidiš da tvoj dečko danas na radiju kaže da nije raščistio se emocija... To svi znamo! I Dalila kad budu ušla na vrata, znamo šta će da bude, nećemo biti dobro. I ti kao ulaziš u odnos, znaš, ti to tako želiš. Mrtva ladna, bez trunke nervoze. Ja mislim da bi neka devojka koja stvarno ima visoko mišljenje o sebi i ceni sebe, grizla ovu flašu da dobije pitanje za posle dva mesta u realitu i promjenih sedam ovaka dobije pitanje. Hvala, Anđelo. Idemo dalje. Pitanje za Maturu sledeće. Jel možeš da nam... Hajde, izvoli jednu. Znaš zašto imam želju i potrebu i da nešto kažem i to? Zašto smatram da sam ja kriv? Naravno, si ti uvukao u tvoju lošu temu. Možda ona ruši neki svoj ugled i neko mišljenje koje ona stvorila o sebi i sve. Ali ja sam taj koji sa stari i od nje 10 godina trebam da povedem računa da tako brzo se neke stvari ne dese. Onda misliš preventivno, a ne zakasnilo i tako dalje. Okej, idemo dalje. Pitanje za Maturu. Jel može